Znači, ti si prodao deo firme koju si gradio, ono, 15 godina minimum, za... Boga mi, u aprilu će biti 18. Jel da? Malo pre sam, kažem ti, dolazim sa intervjua, tako da sam svež sa informacijama. Punoletna firma. Da. Znači, prodao si deo svog udela za 6 miliona evra. Da, kompletan deal je bio 20 miliona evra, od toga 6 miliona evra founderima, to jest meni, i... da, meni. I 14 miliona evra koje trebamo iskoristiti za akvizicije, da dalje širenje i rast firme, ali s obzirom da je, mislim, situacija bila onako shitty kako jeste, kako je bila za njih 18 meseci, mi smo targetirali početkom ove godine neke firme po Americi, ali smo skontali da je problem ide odatle, pa se prevlači ovde i onda smo bili onako malo, ajde mi da se sredimo, pošto smo mi, kao mi, imali problema. I onda je ono, mi imamo problem, sad treba kupimo još jedan problem. Nismo se odvažili na taj korak, ali to je tu, to čeka, to će se desiti sad, kasnije ili pre. A ako bi mi dozvolio da se fokusiram na ovaj tvoj lični deo... Na tih 6 miliona, a? Da, ovaj... Slobodno. Da, zato što između ostalog, pazi, ono, moje shvatanje motivacije foundera jeste da kreiraju nešto, da se samo ispune. Ali je, naravno, brate, da obezbediš sebi finansijsku nezavisnost. 6 miliona evra, ono, nisu najveće pare za koje sam čuo u životu, ali nije ni malo. Ovaj, šta si planirao da radiš sa tom, ono, nagradom koju si dao sebi za uspešan rad? Nisam planirao apsolutno ništa. Opet kažem, dolazim sver sa intervjua, imao sam slično pitanje. Ja nisam otvorio firmu i sad je kao idem firmu, idem to i to, to, to i to. Ne, jednostavno, imao sam 14 godina kad sam krenuo sa ovaj posao, 98. 2006. sam skonto da... Si bio bogat kad si bio... Kao klinac? Da, da. Moji su bili, sad ne bogat kao što su sad moji klinci, da. Ali u to vreme 90-ih moji su bili dobro stojeći, išli smo, ne znam, po mesec dana Grčku na more. Jeste to bilo kako Karpe Dike. U to vreme je to bilo... Nije bilo, sad ne znam, ono, Miami mesec dana, ali to vreme je to bilo mnogo iznad proseka, tako smo bili jako lepo djetinstvo smo imali. Preseklo nas je bombardovanje, tu smo izgubili kuću. Tomahawk nam je lupio u dvorište i odneo celu kuću itd. Se ozbiljan? Da. Bukvalno? Da. Da, izvini, nisam znao to. A, pa da, bukvalno u dvorište, bila je rupa, krater je bio... kako beše, 3 metra širok, 6 metra dubok ili obrnuto, slagaš ti. Nešto ima sa 18 veze. Kako nam niste bili tu? Ne, nismo bili tu, pošto mi kuća u Ćupri prodao kasarne, nismo bili tu, bili smo možda kilometar dalje. A zbog kasarne su... Pa da, kasarna koja je ono spomenik, ono 300 godina stara kasarna. Ali, tako da se to tad desilo, ja sam to nadomestio time što sam ja krenuo zarađujem novac, to je sad zanimljiva. To je zanimljiva priča, mogu ja ti ispričam ako imamo vremena. Dobri smo. Da, imam, a? Da. A ništa se... Ako ti imaš vremena. Ma, imam, nije sporno. Uglavnom, ne znam, dobio sam par čekova, to sam pričao u biznis pričama i onda sam imao neke komentare kako se sećam koliko sam imao centi, ali to se zaista sećam, bilo je tako 36 centi, 36 centi drugi mesec, 48 centi treći mesec, četvrti mjesec mi stižeš ček na 3000 dolara. To je vremena da se zavrti. To se radi sa afilijetom. Jeste, afilijet marketing. I uglavnom mi stiže ček. Šta se valjava? Pa, nutra proizvode, svašta šta god je imalo tad u tom trenutku. Uglavnom, da, 3000 dolara. I sećam se da je nama tad bila, sam pomenuo, kuća srušena i mi smo imali u dvorištu neku garažu koja je ona isto u krov otišao, ali otac je stavio neko šatorsko krilo, sećam se. Tu smo živjeli. Nije sad to bilo ništa, nikakva strašna priča, nikakva tužna priča, sve okej, sve super, više mi bilo žao za halu preko puta, srušao da nisam imao trenirano basket, nego za kuću. Uglavnom, sećam se da smo otišli, mama i ja, 14 godina, 15 u tom trenutku, da, tad sam već napunio 15. Otišli u banku, ako se ne varam, i u banku, ali nešto u Paraćinu je bila, nije bila čak ni u Ćupri. I otišli tamo, dali ček i sad su se isprovravali, kao okej, super. Nemamo da mi isplatimo dolare, isplatit ćemo vam marke. To je bilo 6700 maraka, tako, ako mi služi me, za to me služi, pamćenje. Okay. I mi sad ono dobili te pare, ali rekli sam kao, ovaj ček ide na inkasa period 45 dana, ako vas budemo zvali, ako nešto nije okej, da dođete da vratite novac. Dobro. I sad ono mi kući,
bukvalno po 10 maraka, 20 maraka dnevno, i sad čekam, znaš, ono, 46. dan, 9.00, ujutro, zovem kao, dobar dan, Vuk Popović, kao vas nismo zvali posle 7 dana, kao sve okej. Okay. Jel' tako? Tako. A meni umeđu vremena stiglo još čekao za, ne znam, 20.000 dolara. I onda je tako to odgovorano, to je pitanje, sam imao para, jesam. E, ja ću se vratiti na 6 miliona evra, ipak. Zato što, pazi, sasvim je logično ispravno ili da prodaš celu firmu ili deo firme, da, ono, znaš, nagradiš kako? Sebe i porodicu i sve to. Deo koji mi nije najjasniji je gde ti zapravo te pare koje si uzao sebe vraćaš u firmu, ako sam dobro razumeo. Pa, da, evo, sad, znači, šta se dešava? Mislim, je to bila namera ili... Nije. Ni namera, desila se situacija, desio se sranje i onda reagujemo kako možemo. Da. Šta se dešava, ne znam, mart, april, koje su to godine, 22. Mi idemo ovako, znači, odbijamo klijente ako neće minimum 5-10 developera, kogod me zove me za 50-100 developera, imamo dogovor sa, imali smo dva najveća klijenta iz kripto tržišta i sad jedan put kripto pada i mi ostavimo sa 177 ljudi na benču, prosječna plata 3.800 eura, sad ti izračunaj koliko je to mesečno. Je to bruto? Da. 3.800 bruto? Ja sam loš sa računom, koliko to dođe? Nemam pojma, mnogo. Uglavnom, šta se dešava, u tom trenutku ti kažeš u jebote, ali nema veze, kao imamo armiju ljudi, jer u našem biznisu je najveći aset, su bili, jesu i bit će ljudi, tako, jeste sad kriza, jeste sad manja potražnja, ali nebitno, to će opet da se preokrene. Vidio sam da si držao tipa 150 ljudi na benču 10 meseci. Pa, znaš kako, da. 10 meseci je prošlo dok nismo počeli da dajemo otkaze, ali... To je mnogo vremena. To je strašno puno vremena, ali sve vreme kad se to desilo, mi smo čekali tog jednog klijenta, znači nekako sam ja prevideo, kao jel te neko ko vodi tu firmu, ok, vodimo je svi mi u C-levelu i svi mi zaposleni, ali ja sam kao taj neki poslednja karik. Ti si odgovoran. Ja, da. Na kraju krajeva moje su nekretnine pod hipotekom, ja sam taj kod potpisujem za sve živo. A nekako sam previdio da vidim da je zapravo kriza, da se dešava i stvari koje se dešavaju. Mi se sve čekali to jednog klijenta i kao, znaš, kao doće neko šta, 100 ljudi, 50 ljudi, to sve vrhunski programeri, vrhunski senioritet itd. itd. I tako prođe mesec za mesecom. E sad, sporadično se dešava da još klijenat otkazuje, manjih, većih, nebitno, dvoje, troje, petro ili dvoje, troje, ali sve vreme smo mi rasli. Mi smo imali... U smislu ljudstva ili... U... Prihoda? Prihoda. Prihoda. Mi smo pali nenormalno. Dobro, i onda od tog trenutka, da, proste brojke, ne znam, u julu mesecu, prošle godine smo imali minus 500k eura EBITDA mesečno. Znaš, mnogo. Pa jest mnogo. Je, to je tih 6 miliona gde je otišlo svaki mesec. Dodavali. I eto. Ti pa ono da zatvoriš firmu umesto da... I da zapalim. Pa mislim... Nisam, sad neću zvučiti ono kao neki tamo... Ali ne bi mogo... Ne bi mogo sve pogledam oči, a ne mogo, meni teško padaju komentari ono, na Redditu kad pogledam kamoli tako neke stvari. Jednostavno, ne bih mogo. A što? Si emotivno vezan za to što si napravio? Šta? Pa nešto sam emotivno vezan. I to je de facto bio problem. Što ti praviš nešto, gradiš i sad kao treba da otpuštaš ljude. Ja, mene znaju svi u mojoj firmi, mislim svi u mojoj firmi. Ljudi koji me poznaju, ja sam troje ljudi otpustio u ovih ne znam koliko godina. Na svakih 7 godina pojedan. Okej. Tako da mi nije to bilo lako i nije mi to korak kojem težim. E sad... Ne očekujem ja da neće neko da me tapše po ramenu itd. Da. Ali, eto, sve što smo dobili, nisu to bili samo moji 6 miliona, to je imao i Filipovog novca, i Milanovog, mog burazira, koji ima neke procente, nema ih zvanično papiru, ali ima moju reč. Da zaštitite ljude, suštinski. Pa ne da zaštitimo, mislim da ne zaštitimo ljude. Indirektno smo štitili ljude, direktno smo štitili kompletnu firmu i sve. Da smo hteli da otpuštamo? Ne. Sada si me pitao, kogod je došao iz poslovnog sveta, uhvatio bi me za uvo, lupio šamar, rekao, čeče, normalno. Kad bi radio opet isto, da se vratiš kroz vreme? Sad ti kažem, ne bi, ja ne znam. Da. Ne znam, zato što je bilo pre stresnih 18 meseci za mene, znači,
To je puno, puno, puno nespavanja, puno pregovora i sa fondom, i sa bankama, i sa ovim, i sa onim. I ne znam što bih uradio. Te, lako je biti kapetan posle borbe. Da. De facto bih brže neke stvari radio, ali tu sad ima neka druga stvar, što je fond. Mislim, fond je ispod, ono, šmekerski su bili super. Mm-hmm. Imali smo problem sa nekim u financijama, mm-hmm. da ne imenujem ništa i kaj kako. Sam dosta meseci sam dobio neke pogrešne informacije gde sam mislio da smo daleko više u plusu nego što smo bili, jel te? Dešao sam. Pa, da. Pa tu odaše tih svih 6 miliona koji te zanimaju. Ali da. Jebeš pare. Zaradit će se ponovno, ne brinem se zato, samo mi je bitno da nikom ništa ne dugujem. Na sad, Boga mi dugujem, ali čupat ćemo se iz toga. Ali ne sumnjam u biznis kao biznis, biznis model i sve to. Jednostavno, mi nismo, suviše smo mi mladi, iako se osjećam staro previše, ali opet 39, skoro 40 godina, mi nismo imali te neke krize, zadnje dve smo ono prošišali. Posljednja koju bi mi kao smo trebali da ostavimo 2008-2009, a ja sad imao petoro ljudi, to je javno smešno, tako da to nisam osjetio. Nismo jednostavno imali iskustva. Sljedeća kriza, kad bude bila, i tu nema ništa loše, mislim, i nema nikom ništa ne duguješ na kraju krajeva, ali ne znam ja da će meni sad neko da bude zaklon što neko držao 5-6 meseci, nisu radili ništa, primali plate. I to nije ni fair ni prima tim ljudima u ostalo. Mm-hmm. Držiš ih u nekoj neizvestnosti, da, a... Da. Ajde da podeli si baš mnogo toga sa mnom i da ti pustim da popiješ ono, gutlje vode. Kad je krenula korona, inače interesantna priča, februar mesec, ja sam konačno u prilici da svojih 25 ljudi, koliko sam imao tada, da uradim nešto što sam jako dugo hteo, što sam obećao davno. Svima sam povećao plate za 50% u februaru. Dolazi mart. Meni svi klijenti otkazuju apsolutno sve, jer je došla korona ovde i niko ne zna ništa. Čujem se sa ortakom jednim tada i kaže šta radiš? Ja otpustio sam sve ljude. Ja ovako, brate, kako možeš ljude, brate, tako da naš ko... Ali pazi šta je fora. Ja sam s druge strane uradio isto što i ti. Ja sam možda, ono... Ok, definitivno znaš, ne treba izbaciti nekog na ulicu u takvoj situaciji, bar ne bez dobre otpremnine ili šta god, treba spavaš kao preduzetnik, valjda. Ali eto, i uradio bih drugačije sada. Pa. Ili, ajde kažem, naučio sam. Ne bih ono kao sve počistio, ali ne bih čekao da prođe samo od sebe. Znaš, gde je moja greška, mislim, gde je greška? Ja sam to čekao, misleći, znaš, ko... Mi nismo u poslu gde zapošljavamo ljude koji nemaju gde. IT nije u krizi. Da, malo ovih dana, mislim, zadnjih ono, godinu i po dana... Nije sjajno da. I bajno kao što je bilo pre godinu i po dana. Nije da će morati da... Ali svi oni su naši poslove da. I to su... Nije sad u jedan put nestala potreba za IT kadrom. Naprotiv, još je veća, još će biti veća i tako je... Što ja kažem, nećemo mi sad da porastemo i da se vratimo i da budemo... još jače nego ikad, što smo mi nešto specijalno, nego takva je priroda posla. Znači, u takvom smo poslu da smo ono, in demand i tako će biti. E sad, mi smo zadržavali ljude, svi su oni naši poslove. Ja stvarno ne znam nekoga da nije, čak smo, ja sam imao one te objave na LinkedInu koja je otišla viralno i tada, jebi ga, popiješ 3-4 rakije i svašta ti padne pamet. Ja kad sam to postao, znači svi su me zvali sili. A sada si postao, ja nisam... Vidio i možda još... Pa nešto, ono, kao na foru, zajebao sam ljudi. Imam 100 kustur ljudi na benču, daj da ih udomimo i... Da. I našli smo im posao, maltene svima smo preporučili kompanije. Znači, nije da je neko ostao na ulici. Da, da, da. Znači, u tom trenutku, kad tako pogledaš, ja sam napravio grešku, što sad, ne znam, firmu je koštala puno para, mene je lično puno para, živaca, svega, a ljudi kao ljudi nisu propatili, bar ja mislim da nisu. Verujem da nisu, ja ne znam, prvih 3 dana me kontaktiralo na LinkedInu, ja ne znam, 100 firme. Svako mi je trebao po neki developer. Znači, industrija kao industrija nije u problemu, naša profesija nije u problemu, niti će biti, ja ne znam, jedino ono što čega se plašim da bude neki Armagedon, ono, svetski rat i onda sve uklina. Ali bi mimo toga stvarno ne mislim da smo u problemu. Znači, pored toga što zvuči
kao period od 2 godine ekstremnog stresa. Da. I ja bih rekao činjenica da trenutna situacija nije nešto ludilo dobra. Bolja je, ide ka boljem. I pored toga, nismo ušli u te hipoteke, ali verovat ću ti na reč da je to isto zbog posla, da bi mogo da isto dodeš u firmu. Pa nema, gluposti, pa to zna svaki vlasnik firme, mislim. Da. Manje ili veće, kakve god, ti ako uzimaš, ne znam, onaj, kako se zove, revolving itd., vlasnik mora da potpiše lične menice. Šta su lične menice? Nikog hipoteka. E sad, ja to nisam skonto, nisam uopšte to dopiralo do mozga, nisam skonto da to možda neko dođe i uzme. Ali, okej, to je sve normalno. A to isto da bi mogo da dođeš firmi, pa, kada je trebalo? Da, mislim, to već god, mislim, da. No. Ali, ono što u stvari hoću da te pitam, jel ti nije dosta napora i stresa i svega? Pa nema nazad. Ja sam jedini, ja to pričam svima u mojoj firmi, i mom bratu rođenom, i Filipu, i svima. A što nema nazad? Mislim, pa nema, samo je moje ime zvanično upisano, znači, moje i tog fonda, znači, mogu da potraži od mene i od fonda, znači, ja nemam opciju da izađem, mogu da izađem kad budem imao nula dugovanja i svega, i onda kažem, okej, okay, da prostiš, jebte se, svi zatvaro, ne treba mi ništa, ni prodaje, ni ništa, samo, znači, mi treba mir. Tako da to nije opcija. A ti treba taj mir? Pa, svakome, ja mislim da svakom treba mir. Meni de facto treba mir. Ja imam tu, možda, skoro sam tu pričao, počinem da plašim samog sebe, kao da volim taj sadomazo, all eyes on me, daj što više, daj što jače, i onda kao u tom nekom svom haosu i svim tim nekim problemima se nekako najbolje snalazim. Da. A ovamo bi želeo da bude ono kao mir. Ali vjerojatno kad bi bio taj mir, poslije 3 dana bi, ne znam, otišao alkoholičar ili šta već, ne znam kud bi sa sobom. Tako da, ne znam. Da praviš nešto novo? Ne znam, ceo život sam ovo. Meni je ja nekako Quantox, firma, sve. Meni je to ceo moj adult, kako se kaže to, odrasli život. Identitet? To, znaš, nemam ja sad, kako ne bi, kao kreneš radiš manje, može, oduzmite mi mail, da nemam šta da proveravam i onda možemo da pričamo o tome. Tako da, mir. Imam dosta mira, imam puno, mnogo sreće što mi je porodica takva kakva, što imam suprugu koja je, i ona je strasla uz mene, da se razumije, mi smo do 18. godine zajedno, i ona zna, tad je bio još onaj IRC, da, ICQ, kad ono tu, i kao kad to čuo, on dođe, priča nešto pored mene, radim, zna da ja nisam čuo ništa, registrovalo, ono, ispriča svoje i ovdje. Tako da je ono, tata radi, tako je to mnogo znači. Opet, stvarno stižem da budem i sa porodicom, da treniram sport i radim, sva, mislim, sreća zbog ovih pametnih telefona ili nesreća. Mm-hmm. Meni je možda više sreća zato što stignem sve da odradim. Ja mislim da do sada nisam imao nikoga i ne bih se iznadio da ne budem imao još nekoga ko mi dođe kao gost u emisiju i da tako otvoreno priča kao da sedimo ortački u kafani. Znam, jesi ti svestan toga? Pa ne znam, ali ja sam davno naučio da opet zvuči bez veze, ja ne umem da lažem. Ja ako slažem, ja poslije mu setim šta sam pričao, onda meni to je ono, to je što je. Ako nešto ne želim baš da pričam, ja ne pričam o tome, ali to je vrlo malo stvari. Nemam, ja ne volim to da se pretvaram i da glumim. I naravno, posle svega ovoga će me zvati Nađa, da kaže, ok, trebao si ovo da kaješ, nisi trebao ovo, rekao, jebi ga, sad ću se. Pozdrav za Nađu, koju mnogo, mnogo volim i poštujem, koja je deo tvog marketing i PR tima. Apsolutno. Možeš zamisliš kako je njoj sa mnom. Kapiram da je navikla, osjećao sam da bi mogli da pričamo nekim stvarima koje bi mogli nju da iznerviraju, ali eto, navikla je. Što ćeš? Samo ženom da iznerviram, pošto kod nje idem kući. Reci mi, video sam ove bilborde po gradu. Da. Moglo bi se reći da se priča o njima po gradu. E ja kad sam ih vidio... U zemlji. Jel da? Da, u svim gradovima gdje imamo kancelarije su bilbordi. E ja kad sam to video, ja sam bio u fazonu... Jel Vuko pravio? Pošto je takav je, da kažem, tako je neposredno i ona
brutalno direktno, inspirisano, da me podsjetilo na tebe. Jesi uzao neku marketičku agenciju ne, pa si dao brief ili... Ne, nisam. Mi smo radili kampanju pre 2 godine sa Leo Barnettom i dosta smo naučili u njih, naravno, da, ali... Da. Sad kad smo radili, baš mi je zvao Anđelko i kaže kao svaka čas, kao... ja rekao, imali smo dobre učitelje. Kaže, svaka čas, kao ti si on, oni kao... Nisi on kao kad ti je dobro pričaš, ja nemam nigde dinara, nego kad imam, imam, kad nemam, da. Jebi ga, tako je kako nemam. Stavit ćemo slike, billboarda za ljude koji nisu videli u snimak. Kakvi su efekti? Pa, ja mislim... Pravo da ti kažem, ne znam, bio sam u Americi 3 sedmice, još uvijek sam u jet lagu, ono stajem ko pevac u 4-5 ujutru, slabije spam, ne znam da li se vidi po mojim borama ili dobri znam, šalim se. Ne znam kakvi su efekti i nije me sad nešto, nekada nije me briga, ja znam ono da smo mi postigli ono što sam htjeli i znam kakvi su efekti u mom timu. Okay. I znam da je u mom timu to bitno, znam šta smo proživjeli svi. Cijel C-level. C-level je naravno, to ne znam ostatak firme, ali ako mi smo imali recimo u prošle godine, da li novembar i decembar, kašnjenje plata, jedan dan je bilo 5 dana, jedan dan 3 ili 5 i 7 slagaću, cijela firma, nikome nismo smanjivali platu itd. Ali recimo C-level je često kasni plata. Znači oni prime sedmicu, dve, kad prime svi, prime oni. Tako da je meni bilo ovo bitno za moj tim i mi smo... Sada kažeš da li bi nešto menio, ne bi menio. Nas je ovo sačekalo sa 500 i ne znam, 20, 30 ljudi, 40, koliko smo, ne znam, tačan broj. Nas je to sačekalo na toj lestvici. Da. Znači, nismo uspeli da pređemo tu magičnu cifru od 500, znači popili smo se, stigli smo, dobili šamar, vratili se nazad, ok. Da nismo to na 500, desilo bi se na 800 ili na 1000, onda bi bilo još bolnije sve. Da. Tako da smo naučili, mnogo smo naučili. Mi smo se toliko optimizovali, nijemo ono, weekly, bi-weekly sastanke gde se gleda optimizacija. Uveli smo, ono, ok, sad što zbog fonda, znači ne mogu ja da vodim i dalje financije koje sam ranije vodio i ne znam, Microsoft Business Central i ovo i ono, fancy, mancy, profesionalna kompanija itd. Ali taj C-level je prošao najgore, oni su tu gledali mene i ja njih, svi zajedno, tako da je meni bilo bitno da oni vide da smo okej. I sva ta optimizacija koju smo radili i koju smo naučili, nas je dovela do toga da smo recimo nama septembar i oktobar finansijski najbolji meseci od kad postojimo. Me zezaš? Ne. Svaka čast... Mislim, iznenađen sam, ne zato što kao ne mislim da biste vi to mogli, nego zašto nisam stekao utisak da je ekonomija generalno globalna u tako dobrom stanju da bi tako nešto ne, bilo... Ne, ali ja ti kažem, pazi, kad je bila korona, ja znam kompanije koje su propadale, koje su radile recimo hospitality business. Bilo je x outsourcing kompanije koje su radile, mi smo recimo imali Marriott za klijenta, mali klijent, mislim mali. 600 ljudi u tom trenutku, ali dogovor na 50 ljudi. I samo kad. Da sad zamisli koliko je bilo takih firmi koji su radili hospitality, koji su radili, ne znam, za avio, Lufthansa, Cargo, sasekli 100.000 ljudi. Da. I te firme su pukle, propale i ćao. Da. Tako da mi sad, da mi nismo bili u ovom kripto space-u, da. Mi bi isto najnormalnije ovo lagano... A koje su to optimizacije koje su dovele do rekordnih prihoda? Optimizacije... Na što si mislio kad si to rekao? Sad ću ti ovasi. Kad ide dobro, ti ne primećuješ mnoge stvari. Znači, imaš na broju od 500, ne znam, 20, 30, 40 ljudi, ti imaš barem 30, ne barem 30, recimo ovako, imaš 10 ljudi koji apsolutno ne radi ništa. Koje niko u firmi nije, pogotovo remote, koje niko nije kontaktirao mesec dana. Znači, ne znaš da postoje. Čuo sam što je priča. Imao duhovi gost. Imaš njih 30 koji ne radi apsolutno ništa. Imaš njih 50 koji radnu nešto nekad i nekad. E, te optimizacije. Ok. Znači, te takve optimizacije... Produktivnost. Apsolutno. Jer, znaš, kad je sve dobro, ti ne gledaš. Ajmo ovdje, sponzorstvo. Ajmo, može ovo, može. E, sad se to sve vodi računa i to tako treba i da ostane. To tako treba, da.
Jer, mada, isto vrijeme, pazi, kada je situacija tako luda da sve raste, možda treba da, brate, budeš ono ludi brz i da dostigneš. Ali da, idealno dovoljno je bilo da si... Mi, dovoljno da. Smo mi ludi i brzi mimo da. Toga. Mi sad, recimo, radimo inicijative neke... Smo sad pre neki dan otvorili entitet u Kanadi, u partnershipu sa jednom kanadskom firmom koja se bavi tehnologijama i koja će biti naš on kao face of the company, da budemo proper Canadian company. Entity smo tamo partnership otvorili u Otavi. Ne znam, na drugoj strani jurimo sad uskoro, to nam je inače bila ideja pre 2,5 godine, ali nismo stigli, jednostavno zbog resursa svega, nemamo 100 ruku, da otvorimo Dubai. Mm-hmm. E, sad je svima, ja imam tako po neki put neke te vizionarske ideje, mislim, u C-levelu me zovu Baba Vanga, pošto smo saznali da je rođen, da je bila rođena isto kad i ja, to jest da je rođena kad i ja, tako da je to još više imalo smisla, šalno na stranu, ali ja sam još pre 2,5 godine pikirao Dubaj, prvo što volim da odem tamo na odmor, tu mi je najbliže kad, ono, ne moram da idem 10, 12, 15 sati, da. Međutim, gdje sam ja prepoznao priliku u Dubaju je ne samo što je Dubai Expo City i da tu ima, naravno... Ne, mislim, to mjesto jako raste. Sve više, nenormalno. Sve više ljudi koji imaju pameti, imaju para, viđam tamo... Apsolutno, zato što nema poreza, mislim, ja da. Sam 100 puta nudio moje supruzine koja je da se preselimo tamo, evo ti što plaćamo poreza ovdje, mislim, to je legalno, to je najnormalnije, živjet ćemo tamo, evo ti to troši, ali ne, ono je... Ona je baš onako patriota, ne voli ništa sam Srbije. A, šalu na stranu, mislim i nije šala. Šta sam ja prepoznao u Dubaju? Prepoznao sam ne samo što je to Expo City, što svakog dana imaš konferencije, milion. Smart City, itd. Super za networking. Ne samo to, ali talent. Aha. Talent pool. Tako je. Znači, ti ćeš našeg čovjeka teško da otraš odavde da živi u Dubaju. Pogotovo leti. Ali oni ljudi odande, njima je da dođu u Dubaj, to je ono Meka i Medina. Da. Ne znam, Indija, Bangladeš, Pakistan, ti možda handpikuješ, svi znamo kakav je outsourcing u Indiji, bla bla, nije kvaliteto, ali ti kad dađeš handpik, to je druga stvar. Da. I tu možda napuniš 100, 200, 300 ljudi ovako, kvalitetnih, znači krajnji kvalitet. Tako da nam to bila ideja i to nam je i sad ideja. Mm-hmm. I eto, sad smo u nekim pregovorima, malo pre sam trebao da budem na sastanku, ali nisam uspio, sam kasnio. Na ovom drugom intervju. Tako da, to je nešto sa odgovorom. Tako da mi imamo te inicijative. Mi nismo stali u jednom trenutku, mi smo ono survival mod. Nego baš smo izašli i hustlujemo, recimo, skoro pre, sad više ne znam koliko vremena, pre 20-30 dana, sam proveravao sa ženom iz agencije koja nam bukira karte. Mi smo kombinovano kao firma imali 560 plus karata ove godine. To je 560 letova. Ja sam imao oba smera. Letova? Da. Ne znam, okay. Sad, okay, okay. Ali ja sam imao preko... Ja sam imao preko 100 letova. Da. Nije, izvini, 560 karata, upravo si. Da. Karata. Ja lično sam imao preko 100 letova. Ti si trenutno u nekoj situaciji koja je i dalje onako malo klimava. Apsolutno klimava. Ali mislim da, makoliko da si možda skroman ili samokritičan, da bi realno bilo reći da si napravio ono veliku stvar. Napravio si jednu veliku instituciju, ono, firmu koja je trenutno malo u procepu, kao i mnoge, ajde. Ima jedno kliše pitanje tu. Sad čekaj, prije nego što pitaš ti zapamti. Nisam ja napravio, da se razumemo, ja sam samo imao viziju. Imao sam viziju još pred 10, 15 godina, 20. Nisam imao ljude koji će da sprovedu. Ovo sve je napravio, znaš... Ok, to je taj deo tvoje skromnosti, to je skroz ok. Nije skromnost, mislim, obe stvari to, je, mogu da budu, to je istina. Obe stvari mogu da budu tačne. I da si je ti napravio i da... Da, ali... veruj mi, x, y, z slučaja sam ljudima dao novac, rekao ideju i da prostiš, ne znam ko gledali, susrali. Nisu ništa uradili. Da. Nam ih sad, njih 10 da ih imenujem prezimenom. Dobro. Znaš, nije to tek tako, ja sam nešto nekom rekao i on to mora neko to da uradi. Nisam ja mogao sam da napravim, koliko imamo, 13 kancelarija, 7, 8 zemalja, sad, ovo, nisam ja to mogao. Ja mogu kažem, idi uradi to. Kliše pitanje. Da.
šta je u načinu tvog razmišljanja i u načinu tvog delanja top faktor ili top faktori tog uspeha koji si napravio? I to ne mogu, i to, to su me 100 puta pitali, to kao kako uspešan. Znaš kako, ne možemo da pričamo, uspeh je relevantna stvar. Ne možemo da pričamo sad trenutno bilo kakvom uspehu. Jer moj uspeh može da, kao što je mogo i sad, da eto, nije uletao taj fond, nije dao tih 6 miliona. Ja nisam imao dovoljno mojih ličnih sredstava da uložim. Nije samo tih 6 miliona, još više, ja sam dao 2,3 miliona ličnih para, plus banke, plus sve, znači ide to na desetak. Ali, o mom uspehu možemo da pričamo kad budem otišao u penziju. I onda sam, okej, kao neki sportist, imao si karijeru, završio si, aj sad da radimo retroperspektivu toga što si ti uradio. Jer, po čemu bi me pamtili da sam zatvorio firmu i probao? Šta bi rekli, uspeh? Ne bi. Ne bi. Tako da u mom uspehu... Mislim, ljudi su takvi, pa ne bi... Pa ali bi tako je. Ali bi realno bilo, čovjek je napravio svašta nešto. Napravio i okay, jebi i ga sjebao super. Sve. Dobro, da, to bi bio neki cinični način gledanja, ali razumijem. To je ono bottom line. Tako da, ne mogu ti dam odgovor na to. Mogu ti kažem šta je faktor neuspeha, nego nekog... Ja ne volim da koristim taj anglicizam, ali... Ajde. Taj drive, šta me vozi to. To mi deluje, brate, kod tebe, mislim, mi i ranije, ali danas posebno, deluje mi kao da si 300 na sat. Da, to je. I čak da, možda zato što si, ono, realno pod tolikim pritiskom, umjesto da se, ono, oboriš, što je bila normalna ljudska reakcija, deluje mi da, pa, da voziš još jače. Pa, poslao si mi jedno od pitanja u mailu koji si mi poslao, kao, da. Kad si najviše radio? Sad. Uvek. Šta? U satima ili nekom drugom? Pa ne, znači u satima radim non stop, ja ne znam. Šta ne radiš? Šta ovih dana ne radiš? Jesi, okej, ne radim. Sjećam se kad sam kretao sav ovaj biznis, i pre 14 godina, i pre toga sam imao neke svoje, uvek sam bio u nekom poslu, uvek sam zađivao neke pare. Prodavao sam floppy disko u prvom razlogu, igrice iz Amiga. Piratizovao si? Da, pa jo, pa šta sam radio? Ne, mislim, možda se dao prazne. Ne, okej. Ali, šta sam počeo pričati? Znam dosta ljudi koji je tako prijemno. Nekad sam, ne znam, kodirao, pravio sajtove, u moje vreme nije bilo svih ovih fancy-mancy 60 vrsta programera, nego sam radio i Corel Draw, i Photoshop, i C++, i Front Page, i Dreamweaver, i sve, mislim, ono. Da. Tako da tad sam možda najviše, ono, da kažem, fizikaliso. E sad možda ne fizikališem, nego ne znam, gledam... B92, Blitz, Pornhub itd. Ali razmišljam. Da. Znaš. Ono što sam teo da pitam je, znači ono, da ne idemo sad u to, ono, radim 17,5 sati dnevno ili šta te ja znam. Ne, šta od privatnog života ovih dana, ono, propuštaš zbog toga što radiš više nego ikad? Ništa. Ako to nema onda smisla. Pa ne znam, ja ti kažem da smo kao porodica srasli, da mi je supruga vrlo tolerantna, više joj smeta ta moja košarka što i dalje. Igrao sam košarku do ne prošle, preprošle godine, onda sam operisao kičmu 2 puta, su me sekli jednom ovde, imam nekog implant, sređivali mi nešto. To je ovo, apropo onog stresa da. Još da, i te dve operacije, to niko ni ne primećuje kao šta kao operisao se, niko, znaš, to je sve okej, mogu sam bolje nepokretan, ne bi nitno. Uglavnom sam se vratio i igram košarku ponovno. Ja nikad nisam bio neki košarkaš. Gostao sam skoro kod Mileta Ilića, Mile Jao, podcast, nebitno. Aha. Ali uglavnom nebitno, igram 20 kusur godina košarku i sad igram za Ćupriju, moj rodni grad. Ja mislim da moje ženi najviše smeta to što kad dođe vikend, ja sad kao za vikend negde, dobio sam i ćerku, ono, nas petoro, nego ja, ono, Ćuprija ili ne znam, tamo gde već igramo, Varoš, Užice, Kraljevo, Kragujevac, Požarevac. I tu izgubim dosta vremena u tojim putovanjima. Da. Ali, mimo toga, ne. Nenormalno smo nekako dobro organizovani. Evo ti moj dan, kako se stoji, ustanem sad. Mislim, svakako ustanem 7.45, to je najkasnije zbog dece, šaljim ih u školu, da supruga ne bi ustajala, inače ona to radila zbog bebe. Ali, evo, sad kad se vratio iz Amerike pre, ne, 2 sedmice, ustajem u 4, 5, 6 ujutru, ustanem, popijem kafu,
nešto ono, odgovorim mailove koji su došli preko noći, odem, istrčim, vratim se, pošaljem decu u školu, to je znači 8, ova mala se budi do 10, prilike sastanci ne počinju, zavisi tempiram, budem tu sa malom, odradim sastanke. Nekako da ako prođe dan, uveč, opet mogu se proštiti, stvarno stižem se, ne znam kako, opet iz pametni telefoni, ali naravno, non stop sam na ovom sranju. Znači, krenuo se baviš biznisom, ono, od škole, ono, prodavajući softver, ne nužno onaj koji si ti napisao, jeli? Ali, ne, problem, ali, od početka si bio u softveru. Da. Prešao si onda na affiliate, to si radio kao freelancer. Da. To tad nije se tako zvalo. Ta reč nije postala, da. Da, ako ne znam od ovih mlađih gledalaca, to je popularni nowadays dropshipping. Dropshipping, da. Doznao sam, znaš, ti si mogao da se baviš samostalno tim dropshippingom, da imaš ono uspešan biznis sam sa sobom od toga, lepo živiš. Zašto si morao više? A nemam pojma, otko znam, uvek se... Ne znam... Ego ili... Glupo taj drive koji si rekao... Glupo bi da kažem, da bilo bi mnogo debilno da kažem da nemam ego. Svi mi imamo ego i to, znaš, sad ja ne mogu da izmerim svoj ego, to mogu drugi da sude. A šta je... Ne znam, moguće taj ego da to nešto kao... Mada... Ja, to sam isto pričao već u nekim podcastima, meni je ceo život igran Stronghold, Crusaders. To je strateška igrica, vitezovi, osvajanje, gubljenje teritorija, pravljanje zamka, utvrđenja. I nekako mi, ono, sve mi je tako nekako da, Monopol mi je najomiljenija društvena igra i sve mi nekako da raste, znaš. I eto, tako to, ne znam, korak po korak. I zato mi je mnogo teško i palo. Da. Kad sam tu svoju neku tvrđavu, šta god morao da rušim, a to je de facto rušenje sa ovim što otpuštaš ljude. Da. Gubiš vojsku, gubiš. Da. Gubiš deo sebe. Tako da... Kako ćete da izađete iz te rupe? Šta je plan za... Pa dobro, ali još uvijek je malo klimavo. Ono, pa, koji je plan za dalje rast? Rekao sam ti malo, imali smo minus 500 kaj EBITDA, sad imamo plus 250-300. Tako da smo mi izašli. Okay. Imamo i dalje mali cash flow problema, gdje sad ovu krizu svi koriste, pa ne znam, klijenti duguju puno para, pa sad je dok se taj zamaja pokrene, ali nebitno, imamo novca iz sredstava, ne znam, iz fonda, iz mojih ličnih sredstava i dalje, tako da smo okej. Okay. Mi smo izašli iz toga, samo što dok smo izašli. Okej, okay, loše sam se izrazio, ali ja kažem ovako, koji je plan za to da, ono, nastavi to sa ono ogromnim rastom koji u krajnjoj liniji treba valjda firme da ti vrati pare i ono... Ne mora mi vrati sa onim... Znam da ne mora, ali vjerojatno bi bilo lepo. Šta je vizija za taj deo, osim Dubaja? Rekao sam ti Kanadu. Kanada je deo taktike isto, ali znači, strategija je zapravo... Pa pazi, gde ćeš više jebote, pa nismo mi Microsoft. Mislim, to su ogromne... Australija, Amerika. To su dve ogromne stvari, ta Kanada... Ti ćeš iz Kanade, kad imaš proper Canadian company, lako napadneš US market, ti znaš tamo putuješ testo. A iz Amerike ćeš malo teže da napadneš Canadian market. Drugačije gledaju tamo i oni rade mnogo, imaš, ne znam, Filip sad nije tu, on bi mogu to pričati, oni su bili na sastanku sa nekim poglavicom, bukvalo nekog tog u Kanadi, gde imaju ne znam koliko miliona i stotina miliona za razvoj, gde su nas ovi naši partneri upoznali, pa ja ne znam, jedan institut u Montrealu ima budžet 500 miliona kanadskih dolara za istraživanje. I kao AI, kao oni vidjeli, ne znam, baciš neku kuglicu, baciš neku kuglicu u vodu gde su ribe, i ta kuglica ode i ono, po ribama skida neke bakterije, mislim, sad sagaću te, ali nešto ono, znaš, science fiction ono, za mene, ja da mi pričamo da nekom je. Tako da, to je veliki korak koji smo mi napravili. Jer mi kao ranjena firma, žestoko, ne ranjena, nego ono, izrešetana firma, to su veliki koraci. Okay. I opet smo se, mimo toga, znači od toga nemamo ništa još uvijek, smo se mnogo jako oporavili. Stvarno, ja verujem u to ono hustle. Znači, kako mi kažemo, follow up till you drop dead. Znači, follow up i radi, svi jurimo, svi, stvarno, znači imam tim ljudi koji pre svega
neko je manje, neko više stručan, ali svi su ono nenormalno, ne mogu kažem, odani, lojalni, ali svi su tu, svi se stvarno iskreno brinu. Da. E, mi nikad nismo imali, na primjer, jednu jedinu senior management poziciju da je otišao. Nikad niko. Jednog smo mi otpustili, on je i došao nešto. Mm-hmm. Neće o tome, to je tužno priča. Ovaj, pazi ovako, suštinski, mogu bih svašta još da te pitam. Slobodno. Ovaj, ali... Imam vremena. Meni je ovo super priča, znaš zašto? Ovaj, znači, ono, poenta ovih priča jeste da, ono, novim generacijama koji hoće postanu preduzetnici, ovaj, onima koji su tek ušli, da im prikažemo kako to zaista izgleda. I sad, nije svako, ja ne bih bio konforan da tako otvoreno pričam kao ti, a imam, ono, i svojih, ono, i rana, i trauma, i svega i svačega. I ovo mi je jedan sjajan razgovor da ljudi mogu da vide kako to izgleda. Znaš kako, kada, ljudi... kada ne gledaš onako u Forbesu ili ne znam u čemu, ono, one profile koji sve glorifikuju. E, znaš šta je, ali sad to, ono, to je kliše. Ljudi vide samo vrh ledenog brega, ali tako jeste. I meni kad je bilo najteže, kad smo jurili za plate, kad smo pregovarali sa bankama, kad radi ovo, radi ono, i dodaje ovoliko mesečno, ja sad izađem, ne znam, iz G klase, iz Porschea, iz ne znam šta sve imam sad, inače sam zabijen automobile i vremenom sam sakupio dosta automobila. I sad ti nekom da kažeš, ovo je u problemu, to niko neće ti veruje, niko živi. Znaš, i to ljudi vide, ali možda je to i okej. Okay. Znaš, ja nisam pobornik onih priča kad svi kažu kao svi bi trebali da imamo start-upove, svi bi trebali, ne može, to nije prirodno. Okej, za posebne vrste ljudi. Možda ono sadomazo, što se spomenuo. Sadomazo, znači biti preduzetnik, ja se nikad ne bi menio, znači ja sam takav kakav sam, takav sam rođen, naopak, kako god dođeš da kažeš, ali ja se ne bih menio, meni to daje slobodu da radim kako ja želim i da se ponašam i živim kako ja želim, ali mnogi ljudi vole taj mir, vole da rade od toliko do toliko i ćao. Što je okej, sasvim okej. Treba probati pa vidjeti šta ti leži, u krajnjoj liniji. Pa, slažem se, ja nisam nikad to probao. Ti si odmah ubao. Hvala ti puno na ovoj otvornosti, ovom razgovoru. Ono, zaokružio bi ovde, jer mislim da smo... Da sam te dovoljno smorio, znači nemam više ništa, to je to. Ne, imam svašta, imam previše. Znaš, ono, pitao bi te, ne znam, ono, kad ćeš opet da praviš proizvod, kad bi ovo, kad bi ono. Proizvod, ali u krajnjim... upravo pravimo jedan, završamo. Ali u krajnjoj liniji, skroz mi je okej da imamo jednu priču koja je dosta fokusirana, jer niko drugi do sad nije pričao taj ugao i ne vidim da hoće, tako da mislim da možemo da stojimo na tome, u krajnjoj liniji bio si u dosta podcasta intervjua, svako ko se od ovoga inspiriše da vidi više, će vidjeti više. A nekako hoću ti pustim da ostatak ovog dana nastaviš da kidaš. Kako, imam još 4 sastanka. To ti kažem. Ja nadam da otvorim jednu bocu vina, došla mi je tašta kad mi dođe u goste, onda imamo taj ritual, neki otvorimo vino uveče. Lepo. I lagano. Hvala ti puno i ajde, ostajemo na vezi.